Počnu gledati, gledati vremenski izaštajac, ja sam Biljanaš. Odlika. Čist. Da, pa skonči. Nama, kiše sneg, grčki sa vanduna. On će biti klan noći. Biće vetro, vedro je mi jeste. Temperatura 29. Sunčo je top, temperatura 27 od 30 stepeni. Baro sam možda samo a za nije se tako cena pokazala.